acting film, on lo dijo Jorge Mora, mi hijo, su amor, instintivno ga pratim, ali uglavnom preko televizije, jer u Beogradu, osim ove dvorane u kojoj sad sedimo i Jugoslovenske kinoteke, nema praktično nekog bioskopa u kome bi mogao da gledam filmove koje bi želao. Bioskopi u tržnim centrima, kokice i miris Coca-Cola, glasne muzike, reklame i egzibiciju tehnike sa imbecilnim pričama, to nije moja šolja čaja, što bi se reklo. To je za neko novo vreme, nove generacije. Protiv njih ja ne mogu da se borim. Drugčije, osim da ne idem u njih. Da ne gledam to što se tamo prikazuje i samo mi je što nema više takozvanih antibioskopa u Beogradu, u koje bih rado odlazio i ukoliko su konforni, ukoliko njima funkcioniše tehnika, projekcije, grejanja, struje i tako dalje, onda bih rado odlazio i naravno, ukoliko me noge posluže. Hvala. Nama polako curi vreme. Mene su uvek učili s pravom da ne treba pretjerivati i ovi razgovori zaista, s obzirom na vašu znatiželju i kvalitet onoga što se priča, mogu da traje satima. Toliko tih stvari koje nismo dotekli, koje ćete naći u knjizi, ne bih da izvokola susret sa Martinom Scorsesom, ako izdvojeno kao Republika, ima ih jako mnogo i evo, zaista mislim da neću pogrešiti ako garantujem da ćete stvarno imati hedonistički odnos prema ovoj knjizi, što ne znači da nećete imati kritički naboj čitajući. Naravno, ona ima i ogromno informatičko polje. Ali bih htio Đinju da pitam za kraj ovog razgovora, pre nego što vama damo reč, možda neko od vas ima neko pitanje. Svojevremeno je veliki Robert Graves ili Graves napisao Oproštene anomalije koje je programski nazvao Goodbye All Dead ili Zbogom svemu tome. U završnici razgovora sa Stefanom ti radiš slično. Kažeš da si se oprostio od filma, da više ne želiš da se nikad vratiš na scenu. Vrlo se decidiram. Ja lično nisam u tim redovima, što ne znači da treba da delite moju optiku, našao neku posebnu veličinu. Mislim da je to pre krajnja racionalizacija produktivnih uslova i konstelacija u kojem živimo. Da li sam u pravu? Ne znam, ja sam... Bilo mi je jasno, već dugo mi je jasno gde sam i šta sam. I da ja objasnio sam pri kraju njegove knjige zašto ja neću da snimam više filmove. I da je to postalo za moja merila nemoguće. Ili te filmove koje bih ja želao da snimam je nemoguće snimiti danas. I mislim da treba da se povučem i da te bitke za svoje filmove, koje su sigurno drugčiji nego moji, bio neki novi, mlađi, između ostalog, naši studenti, moji bivši, Stefanovi sadašnji, i ništa, to je sve, kako da kažem, vrlo jasno, a ovo je priča koja i u zelenoj i u veloj knjizi je priča kako sam postao takav kakav sam i kako sam uradio to što sam uradio. Kraj. E sad, da li je to tužno ili ne, to ne znam, to je... To me neću ni da vam kažem neku znam. Hello, Slack.